Johnov noćni provod. Šta se dešava? Gospod, kako je dospeo gore? Šta se dešava? Pazi da ne padneš! Johne! Budi se, Johne! Probudi se pre nego što načiniš pogrešan korak i raširiš se kao palačinka. O, ne! O, zdravo. Verovatno se pitate kako je John dospeo u ovaj belaj. Mogu vam ispričati, ali na brzaka. Da vidimo. U poslednje vreme John je imao poteškoća sa spavanjem. Sve je probao. Zauzimao je različite položaje. Nabavio je knjigu kako zaspati. Popijte čašu toplog mleka nakon vrele kupke. Ali to nije upalilo jer John nije mogao da popije vrelu kupku. Zatim je odlučio da broji ovce. Kako nemamo ovce, morali smo da improvizujemo. Jedna. 2. 3. Ni to nije upalilo. Ali se zato Odi umorio. Napokon je rešio da gleda TV. Da li ste noću budni? Ne možete da spavate? Da li ste preko dana toliko umorni da vam glava završi u tanjiru? Sve od reda. Onda vam trebam ja, doktor Somnambulo. Pomoći ću vam da noću zaspite uz pomoć hipnoze. Očajnički mi treba san. Spreman sam da probam i to. John je otišao tamo sledećeg jutra, ali se dvoumio, što je obično više nego što može da podnese. Nije trebalo da dođem, doktore Somnambulo. Prepametni ljudi ne mogu da se hipnotišu. Ne postoji način da... Kada pritisnem ovaj prekidač, probudit ćeš se. Dok ga ponovo ne pritisnem, mislit ćeš da si kokoška. Zaustavimo ga pre nego što snese jaje. Zaspim zato što sam prepametan za hipnozu. Bićete dobar subjekt za hipnotronski kompjuter. Hipno šta? Hipnotronski kompjuter je izum doktora Somnambula koji programira hipnotisanje ljudi određenim rečima. Samo unesem kod za ponašanje koje želim da usadim u njega. I onda je programiran. Nisam primetio, ali dok je Doca programirao Johna, Odija je omela neka muva. Johne Arbuckle, čvrsto ćete zaspati svaki put kada čujete ovaj zvuk. Pretpostavljam da se to tada dogodilo. John je slučajno programiran na zvuk Odijevog lajanja. Samo što to tada nismo znali. Sada ću proveriti program koji će vas uspavati. Kako biste ga probudili, ponovo pritisnite prekidač. I zato ne verujem da će ovo upaliti kod mene. Evo, cica Maco, uspavaj ga sa ovim, a zatim probudi kada se dovoljno naspava. Razumem. Drži ga na oku. Ponekad, mada retko, ljudi pod hipnozom umeju da mesečare. I tako smo krenuli kući. Svratit će nam Liz. Sledeće nedelje drži govor na skupu veterinara. Obećao sam da ću joj pomoći oko govora. Trebalo je da se pitam da li je sve u redu. Ali misli su mi bile negde drugde, na ručku. Samo poslušaj govor koji sam pripremila, važi? Rado ću te saslušati.
Ovo je dobar trenutak za obrok, mada nema lošeg trenutka za to. Kolege veterinari, velika je čast pojaviti se pred vama danas. Kada su me zamolili da vam se obratim... Johne! Johne! Da li me slušaš? Svaku tvoju reč, Liz. Dobro. Kada su me zamolili da vam se obratim, pitala sam se šta bih... Ako ti je moj govor toliko dosadan da odmah zaspiš, samo napred, Johne Arbakle. Doviđenja. Liz? Liz? Mislio sam da želi da saslušam njen govor. Odi, jesi li video kuda je otišla Liz? John je zadremao 3 puta tokom večere i 6 puta igrajući igricu, a da to nije ni znao. Konačno je došao trenutak za spavanje. Samo se ti igraj sa tim prekidačem, Garfielde, ali slaba vajda. Ne mogu biti hipnotisan. Neko vreme se činilo da je John u pravu. Tiše, odi. Pokušavam da uspavam Johna. Konačno je upalilo. Ššš, nemoj da ga budiš. Mislili smo da je problem rešen, ali se on samo rasplamsao. Sedeli smo i gledali TV, misleći da John čvrsto spava. I jeste. Ali nešto u njemu je odlučilo da se prošeta. Vidimo se kasnije, Johne. Johne! Kuda je krenuo? Još jedan putnik bez sitnog novca. A, dobra. John me sečari kao što je onaj doktor i rekao. Moramo da ga probudimo. Nevolja je što je autobus bio mnogo brži od nas. Pratili smo trag našeg prijatelja mesečara do Vitine pizzerije. Mora da je izašao na zadnja vrata. Ima li ga, odi? Idi po pomoć. Ja ću pokušati da ga probudim. I tako smo obojice završili ovde. Nevolja je što pritiskam prekidač, ali ga to ne budi. Moram da ga probudim pre nego što načini pogrešan korak. Odi, prestani da laješ. Odi, zalaj samo jednom. Kao što sam rekao, ne postoji način da zaspim pod hipnozom. Samo ću ležati ovde u krevetu i...
Johne! O, boli! Kako sam dospeo ovde? Više neće spavati. Odmah se vraćam. Dok smo ovde, izdaću Johnu novu hipnotičku komandu. Znate, dečaci, odlično sam se naspavao i osjećam se odlično. Čini mi se da je moja nesanica prošlost. Odlično. Zapravo, toliko se dobro osjećam da neću odmah da ti napravim lazanje, Garfielde, već odoh da se prošetam. Odi, molim te, zalaj. Moram da pravim lazanje. Odi. A? Moram da pravim lazanje. A? Moram da pravim lazanje.